It's a very nice program. Jako lep ruski program, kapitalna dela ruske literature, biće Čajkovski šesta simfonija, Skrjabinov klavirski koncert koji se ređe izvodi i uvertira Genkina. Prvi put je u Nišu, jako lepo se osjeća, jako je lepa saradnja i sa orkestrom i sa ljudima u Nišu. Posjetio je već istorijske spomenike u ovom gradu i jako mu se dopada. Ja se nadam velikom broju ljudi, mogu isto da kažem što je dirigent da je muzika jako lepa, da su to vrhunska dela ruske literature, jako i popularna neka od njih, kao što je simfonija. Koncert nešto manje izvođen, ali jednako lep. Prvi put u Nišu, koliko ja znam. Tako da se nadam jako lepo muziciranju sutra i saradnje sa simfonijskim orkestrom i sa dirigentom Jozefom.